Lepša si dok si sedela, nema veze. Šalim se, koliko si imaš godinita? 21. Kako? 21. 21. Jebi ga punoletna, ali nema veze. Ovo je tvoj dečko? Da. Koliko ste zajedno? 3 godine. 3 godine. On je bio u fazonu, mala je dobra, šteta što ima 13. Čekat ću da nađe 18, pa onda... Bravo, brate. Da si mi sin, bio bi ponosan na tebe. Dakle, hoću da samo baš si visoka. Ne. Čime se baviš, izvini? Ništa ne radim. Ništa ne radim. To, bre, našla i buržuja, bre, to... Studira. Okej, evo devojka kaže studira, i trenutno ništa ne radi. Dušo, studiraš na Balkanu, nikad nećeš ništa raditi. To je okej. Dakle, za kraj, hoću da vam pokažem na primjeru ove zaista predivne i preslatke devojke koja će, nažalost, večeras okončati svoju vezu. Hoću da vam kažem način